ga stiže domaćin. Kako ide radnja? Evo ide. Dođi da vidiš. A, slaže se je pepci. Jel valja? Ovo. Ovo nema ni u Americi. Vidite kako se sijao. Da, od ulja. Valja li čemu oranje, valja? Oranje ti, vidiš kako to pota. Nema, profesionalci rade. Ne znam ovaj. A gdje je ovaj, majka mi kaže, ako ne dođe... Kako ne prijatelj? Pa jer ide radnja, kako... Kako izgleda? Jesmo dosta smakali? Pa to, kako... Da, kad dobro čovjeka radimo, ne možda ne ide. Pa ide je, bote. Ali slučaj, treba... Ovo smo dobro smanjali sve. Treba znati i ovaj, da početi. A vidiš koliko naoramo? Da bi ispravili... Pa vidim. Ako čovjek ne zna, džaba je to, da. Znaš šta, mnogo je kombajn u tabu, jer onda bilo vlažno. A dobro, napravit ćemo, nećemo da zgoda za korij, čim malo sušne ulazimo odmah. Ja. A ovo će biti... Slušaj, bit će kako je Bog rekao. Jest, tako. A mi smo, jel gotovo jagnje? Jagnje pečero, evo, bio Nele i odneli ja Nele. A poradio sam ja, vidio što... A vidio, ti u 7 sati naložio poradio. Do 10, 3 sati. Čekaj, kakvi su vam plugovi, koje marke? MT 756. 756? Ja, oba. Oba? Oba. A ja ne bi mogao sa mojim, a? Eto. Ne bi se slagale vrazne, a? Pa... U mene Leskovač. Da, ne bi, treba veći. I moj kod nas, još dva kući imaju. Gdje si dragi? Zdravo. Da se radi? Pa ništa. Evo izvadio jagnje kak, završio. I što ne manja s njim tamo iz njega. To, odlično. Pa dobro, ja sam ponavljeno ništa u dobro. Jesi? A radimo kad dobro čovjeka, nema da ne ide. Nemamo, ja to sad ide. Jesi dobio kolu? Ho. Kaže, mali velik, kaže tata kad dobije kolu, kao onda ide, kaže kao. Jesi rekao to? Ne, je rekao to. Ima šećera i onda guda ko budu. Hoćemo da završimo sve danas. Ja. Pa ja. Posle pijemo kao tamo, ali kasnije, nećemo. Važi, kad hoćete mi... Pa kad dođemo na breg malo, znaš, ja. Da budemo od kuće vidjeli oranje, onda pijemo kao. Jeste, važi. Znaj, ti si malo starija, ovo je malo mlađi, za njega nema problema. Ja. On sad je na, može i da ore i noći ide, dalje. Gule ide sad, bolje kad ideš od ozgo, malo izdalje pa malo užu. Znaš. Tu je malo i jutrača gore, a? Jutrača, zato, uvatim ja, hvala. Pola, prve i tako. Jesi vidio da sam okolina treba? Vidio sam, eno je. Dalje počeo da... Pa vidi se pupak. Evo ono je, ostaje sam ono divljak. Ja divljak, ako ne primi. Ako se primi, on što seći. Ja. Ali ne moram... Malko ranije uvatiš. Slučaj, ne moram seći. Znaš taj da radi? Pustit će nek raste. O kalemću drugu... Dogodne. Ja, isko pa oba dve. Ja, moj pa pamet. I onda tako raste dvostruko. Ja. I onda bude dve vrste. Vidje što ima i... Pa to je iz firme gdje sam radio. Dragi, djevojačko srce, koja je? Đurđevka najranije. Ova rana. Rana, Đurđevka. Ja, pa rana, ja. Uva lide je, meni. Ne mogu da joj, ja sam mišao da je polva. Ali vidite kako se slaže to. Pa dobro, dole je ona dolja, dole. I onda treba dođem da sredim, onaj čoropek, ondena je bila, kuća je tu bila, ognjište. Ondena na onom brdu. Ja sam okalimio jednu muš, ima ova tri hrasta, to sam ja donio iz Beograda. To su 800 godina, oni možda žive. 800 godina. Ono sam ja okalimio jabuku, ona je samo likvica. Da. A ono, vamo isto bušmula, to sam ja okalimio. Boga mi. Šta je li idete vi? A idemo sad. Pa se idete s kolima, kako? Kolima. Jel, dragi, jesi zadovoljan kako je se uradila? Zadovoljan i prezadovoljan. I nismo na... Pa bolje ne može. Ne može bolje to. To samo možda da pošeliš tako. Kako bi rekao Marko, kad dobro za mašina sve ide. Nema, momci lete, ne, udarnički. Ništa. Važi. Vidimo se.